Dobar dan, dobrodošli u 10. jubilarnu epizodu Super Web regiona. Danas smo u Lajkovcu na terenu Železničara. Idemo da popričamo malo sa ljudima iz kluba o njihovoj bogatoj tradiciji i njihovo očekivanje pre sutrašnju utakmicu. Ajmo! Kompleks je, ovo nam je hala, to imamo, izađemo tu na vrata, tamo radimo, naprimjer teretanu, osnovna škola, srednja škola. Sve tu 10 metara. Tako je. Nama bukvalno pola tima radi i onda uklapamo se prema njima, brzo posla, prvu smenu rade 7 do 3, onda popodne trening i odlični su momci, vredni, i ja kao trener sam mlad, napredujem i moji stručni štab su isto mladi, svi smo tu mladi, imamo stvarno podršku i uprave što je jako bitna stvar. A reci mi koliko imate igrača koji rade? Pa znaš, od 20, sigurno 10, polovina radi. Zaposleni su tu je RB Kolubara naš, da, i ja kao trener i moj stručni štab isto radimo. Kroz isto je uvek bilo da Železničar imate igrače koji dođu da igraju za klub, a uz udar dobiju posao. Što stvarno sam zadovoljan njihovim rade, stvarno na rudnički poslovi su jako teški, dole od nas. Između ostalog i ja i moje kolege u stručnom štabu isto su svi zaposleni dole, tako da stvarno je to težak jedan posao i onda treba ostaviti energije, a dođu igrači i mi kao uprava dajemo sebe kao 300% sa svojim kolegama i baš sam onako zadovoljan njihovim odnosom igrača koji posao obavljaju prepodne pa dođu na trening da daju sebe 300%. Vi baš zaradite platu. Zaradimo, da. Tako je. Ovaj klub predstavlja za Lajkovac puno. Fudbal je za Lajkovac više od igre. Evo, dogodine klub slavi 100 godina kluba. To nije mali period i nema tu baš mnogo ni klubova koji to imaju. Ta tradicija već traje odavno, tako da evo i u moje vreme mi imamo dosta gledalaca i ovdje. Ja se sjećam kad smo igrali, pogotovo sa utakmice sa Budućnosti iz Valjeva ili sa UB-om koji su nam bili ovako neki konkurenti, rivali, to je bio pravi derbi i onda je bilo čak više gledalaca, mislim, nego i sada što ima. A recite mi, sad dolaze navijači? Pa dolaze navijači u priličnom obimu, zavisi sad i kakva je utakmica i ovdje, ali kad su klubovi koji su bliže nama, onda je rivalitet veći pa ima i više klubova nego što ima tu. Dobro, Uci, znači vidjeli smo analizu otprilike kakva je ekipa Požega, oni imaju tu neki problem sa 2-3 igrača, neće im igrati, ali ono što mi svakako sutra, rekao sam, od prvog minuta izaćemo gore jako agresivno, čvrsto, znači kući igramo, znate da kući igramo svaku da dobijemo, moramo izaći, znači od prvog minuta, znači cilj je 3 boda, znate i ti da Požega ima veliki pritisak, opet kažem, oni svaku utakmicu igraju pod pritiskom da moraju, mi smo ušli u neku dobru, zadnja 4 kola, 3 pobjede, izmakla nam je ta u Valjevu, da kažemo, loše naše prvo poluvreme, ali to ništa ne remeti. Imamo dobar raspored i ono što ja i naš stručni štab želimo do kraja da ove 3 utakmice sve 3 dobijemo i da završimo na jako visokom gore poziciji, što je jednostavno i bio cilj među 5 ekipa, a sigurno da imamo kvalitet. Ovaj klub je uvijek davao i uvijek mnogo, i pogotovo biti Lajkovčan i igrati za Železničar ništa lepše. Evo Zorica nam skula kafu. Prva jutarnja kafa od Zorice. Hvala Zorka. I drugi put, tu smo ceo dan. Daj da imamo kakvu opremu.
Dobro. Gdje piše Superbet? Evo, više na ruci. Crvena boja. Taman da razbije malo ovo plavo. Odlično. Mora da radi jedan novinar u Srpskoj ligi Zapad. Mislim, ja sam kvazi novinar. Gledaj njega na Luci. Hoće. Što? Krasno. Jesi snimio ovo? Ovo snimi. Ovo je nešto. Evo, sa nama su sad 3 igrača Lajkovca koji su upravo završili trening. Sa nama je kapiten ekipe Uroš Grčić, Vasiljević Matija i Miloš Filipović, najiskusniji igrač u klubu. Tako, Miloš? Ti si dete kluba. Pa da, ja sam dete kluba, ali neki svoj fudbalski put sam uglavnom proveo po beogradskim terenima i tek prošle godine sam se vratio u Železničar, iako živim ovde bukvalno na 100 metara od stadiona. Tako da, to je sve bilo zbog neke veličine i pritiska kluba koji nosi. Mislim da ste se upoznali kroz ovo kratko vreme koliko je ovo velik klub. Tako da eto, negde prošle godine, prošlo leto, preprošlo u stvari sam prelomio i vratio se i evo za 2 godine smo uspeli da uđemo u Srpsku ligu Zapad i da evo ove godine imamo dobre rezultate, zadovoljavajuće za ovu povratničku sezonu i iskreno se nadam da ćemo u nekim narednim godinama uspeti da klub dovedemo i do Prve lige Srbije gde je i bio pre nekih gotovo 30 godina. Sigurno da ovaj klub to zaslužuje. Reci mi, znači ti si tu 200 metara, da li si dolazio ako nisi igrao da navijaš? Ja sam od uvek Železničar gledao kao prvi klub u gradu i znam koliku veličinu nosi ovaj klub, tako da sledeće godine slavi 100 godina postojanja i uvek sam bio verni navijač, iako da kažem do prethodne godine nisam bio tu. Tako da eto, drago mi je da sam uspeo da se vratim i evo da neko svoje znanje i iskustvo koje sam stekao u nekim prethodnim godinama prenesem na ove mlađe igrače i ono što bih voleo iskreno da u nekim narednim godinama bude što više momaka iz Lajkovca i da oni budu ti koji ispišu neke nove stranice ovog kluba, jer u svim nekim prethodnim dobrim rezultatima koje je Železničar imao, gro ekipe su činili momci iz Lajkovca. Tako da to je neka moja želja i ja se nadam da će tako i biti. Pa kako se menja vreme, savremeno vreme nosi i savremene trendove. Savremeni fudbal je nešto drugo sada u odnosu na ono nešto naše staro. Tad se igralo sa liberom, sa 2 prednja štopera, kako se to sada zove, sada je to mnogo brže, mnogo modernije, mnogo je fudbal napredovao u odnosu na prošlost, što je i logično. Samo brzinski, ali Brzinski. bio taj neki, Pa, nema više tog šmeka. Pa, šmek je bio, znate kako, u svakom klubu ste imali, znalo se da uvek postoji neki igrač koji je odskočio. Desetka. Znači, da li je desetka, da li je špit, da li je štoper, da li je bek, da li je golman, ali svaki grad, svaki klub je imao neko koji je karakterisao taj klub. Svuda. Sada imate mnogo kvalitetne ove dece koja klubovi sad daju dosta toga, omogućuju dosta dobrog rada. Vidite infrastrukturu ovdje, ovo je za poželeti. Ovo zaista ovaj Lajkovac ima jedan veliki ponosi se uslovima ovdje. Ovo što sada radi lokalna samouprava vidjeli ste, snimili ste pomoće terene, izgradnja novog veštačkog terena, znači infrastruktura za ponos. Recimo, jesi ti jedan od igrača koji živi od... Jeste, imam tu na stadionu. Kako si zadovoljan? Naravno, sve pohvale. Sve pohvale. Da li, recimo, jesi standardan ili... Pa jesam standardan, sam počinjem, tu sam od početka sezone, treniram. Da, počinje. Ne, da znam i Miloš nešto gleda. Ne, počinje. Tu sam. Znaš, da ne bude pred kamerama da bi njihovima rekao, kao, znaš, to je to standardno. Tu sam, borim se, treniramo dobro, jako, svi momci, sve super. Znači, zadovoljan si klubu. Tako je. Da li si sledeće godine tu, kakvi su ti neki planovi ili možda gledaš da malo oskočiš, da odeš možda u neki viši rang ili ima neke priče, nešto šta se dešava? Pa znate kako, normalno da gledam da idem negde više, da napredujem, da idem što dalje, pa sad, koliko bude mogućnosti, tako je. A reci mi, Urke, ti si kapiten tu, pa me zanima, jesi ti taj čovjek koji isto radi, igra i koliko vas ti si? Pa ima nas možda 5-6, da kažem nas starijih. U suštini ova ekipa, osim Miloša Filipović i Nebojša Marković koji imaju po, da kažem, 35 godina, ja sam evo u 30-oj, svi ostali momci su, da kažem, negde od 18 do 22-3 godine. Tako da u suštini je to neka mlađa ekipa
koja je željna dokazivanja i imamo da kažem i mlad stručni štab, također su to momci iz Lajkovca. Ništa momci, što da vam kažem, hvala vam. Hvala. Intervju, sutra srećno da pobedite, mislim, vi ste već svoje odradili, opstali ste Samo što da se tiče... ne budeš maler ko što ovi pominju. To me svi me vate za malare, a domaćin uvek dobija. Da. Dobija jedino da se desilo, to je bilo... To su ovi momci... Ovi su mu vatili za zubić pod Dunavac, tamo kad se radio s vama. 0-0, da. I oni kažu maler. Onaj mali levi bek, bre, kako zove, zaboravim uvek ime, bre, onaj mali... Pribak. Da, Pribak, nak je živ i zdrav, stvarno. Čovjek ne može pogodi ništa i onda krivi mene, znaš. A ja pogađam sve u glavu, razumeš? Iskreno. Evo sutra ja bih voleo ako možeš. Ja bih voleo ako možeš iskreno malo, vidim idete baš tvrdo ovaj trener. Da. Zateže kad ćete tek 70. minuta. Razumeš? 2 kola do kraja. Iskusan sigač, bocni, probaj, razumeš? Da. Se malo otvori da dođe što više ljudi. Yes. A ne mi kao bolje jedan bod nego daj malo već gotovo je sve, razumeš? Tako? Da, pa dobro, znaš kako liga je To treba nam još zanimljiva. 1-2 boda. Koliko ima? 35? 37 ima. 30, to je to. Pa da, Pa to je faktički to nama šta. bod ili 3 rešava sve. I vreme je da neki momci koji su imali manju ulogu u ova zadnja 3 kola odigraju više i da se vidi da li na njih može se računati. Bravo, lepo si rekao. Znači očekuješ i ti golove. Očekujem, hvala Bogu i našu pobjedu. Pa dobro, tek izlazi u četvrtak, možda kažeš i pa ne, golovi. Jeste, naravno. Kec i golovi. Tako je. Da. Pa ja ću prošli tek su dobili 3-0 ovdje, Marko. Da. Tako da ne bude sutra isto i mi smo zadovoljni. Jeste, sad sam pogodio, ja da god odem pogodim, znaš. Ništa momci, hvala vam i... Čekaj, još jedna... Ajde, reci molim. Ti se ne sjećaš, ali pre nekih 10-11 godina ja sam počinio da branim i imao sam tu da kažem čast da sam igrao protiv tebe. Bila je ekipica jedna. Čast. Slušaj. Samo da čuju vi tamo da je bila čast momku. Znaš kako, to je Srbi sueta. Bio je jedan čekaj, Urki moj. Da, bio je jedan trio iz Beograda, ti, Dobro. Žile. Žile Bila moj je pun ekipa pevač Mlado i Igan, Cvetovac. Mlado Cvetovac. Tu sam Slušaj. završavao karijeru. Da, a ja sam tad počinjao i to je bila ekipa koja je tad ušla u zonu, bio je Borac Lazarac. Te godine. Dobro, pa neka 2014, 15, ja sam tek počinjao. baš srećen. Da. Ne, kažu oni kao, znaš, vidi, slušaj, obrati pažnju na Džavru, on je onako iskusan igrač, malo trom, ali zna sa loptom, znaš. Masu znam s loptom, masu. Ništa, brate, hvala ti na ovim rečima. Srećno sutra, brate, pa da zgazite to. Hvala vam još jednom i ajde, vidimo se, prijatno, čao. I evo, završili smo prvi dan u Lajkovcu. Odlično ekipa odradila trening, sutra utakmica. Mi se vidimo sutra. Nemoj, brate, vi ga lik da mi dolazi. I dobar dan. Evo nas drugi dan u Lajkovcu. Došli smo malo do centra grada, malo da obiđemo kakav je grad. Idemo nešto da pojedemo i vidimo se gore na terenu. I evo nas pored simbola kluba i grada. Ja ću u Valjevsko malo. Ima svega. Nego je punoletstvo pa smo morali unutra. Inače lepo kod Mileta. I stolice smo nosili baš gostoprimljivo. Pa, zadovoljni smo za sada. Trenutno cilj nam je bio ostanak u ovom rangu takmičenja. Nadamo se tom trećem mjestu. Danas bi trebalo da izborimo taj opstanak u ligi, tako reći sa ova 3 boda protiv Požege. Tako da nadamo se danas osvojena 3 boda i da rešimo neke planove koje smo zacrtali na početku sezone. I evo došli smo u utakmicu i ovaj put tipujem na golove na 3+ i blagu prednost dajem gostima jer njima više treba ova pobjeda. Pola sata pred početak utakmice, ekipe se polako pripremaju, publika dolazi. A mi danas očekujemo jednu vrhunsku borbu. Nemanja Čabrić, bez sujete. A? Hoćeš, brate, kao kunja? Ovo što stavili? Kao zapite puši. Zorka, je stigla Zorka? Tu je. Zorka sprema gromovaču kafu. Jeste, gromovaču, pravo. Da, pravo gromovaču. Ja kažem prvo si ja i tebi. A znaš šta oni, pa ti si mi juče dočekala, spremila kafu, sve ljudski. Momci samo trenutak. Štovanje, si dobro Zorka? Dobro. Štovanje trenutak Gomona, kako ste dobro? Hvala Bogu dobro. Štovanje, kako ide? Jeste li za kafu? A? Znaš da nisam dole pio, bili smo jeli dole kod ovog Mileta, nisam popio. Daj jedno, ajde. Ajde, izvini što te mučim, Ne zamjeri, molim.
Što pobedimo danas? Pa naravno, šta? Ovdje uvijek igralo se na pobedu, nema. Tako i treba. Poraz nije opcija. Tako i treba, tako i treba. Idemo onda sa čovječnim kako se ekipa priprema, taman Zorka, ti napravi gromovaču, popijemo, idemo jako. Ajde! Slatka, ili tako? Slatka, sve znaš. Gašenje, sastanak. Gašenje, sastanak, ljudi, ozbiljno, daj da radimo malo, Smajite malo, ovo je više ovi novi, brate. Umjesto da ti vodiš glavnu reč, da kažeš momcima, da se opuste, prvo ide nući pesma, ovo ono, jebote. Slušajte ovako. Šta da kažem danas? Hoćemo 4-4-3, dok te provali. Da se krene napadački, jako otvoreno, 2 bloka, pas i samo širina. Dobar teren, oni su možda sigurno malo i nabrijani, znate, i bi ga njima trebalo ono, ali to nama ne predstavlja problem. Jel tako? Tako je. Idemo na 3 boda, domaći teren je domaći teren, plus kengur na golu. Jel braniš danas, Suki? Da. A rekao si mi jučer da nećeš. Ušli smo ovo samo da imamo kakva atmosfera, dobro je sve kako treba, top, full. Niste raspoloženi za priču, ne mogu samo ja sam da držim jedno slovo, ispadam kao budala. Ako me razumete iskreno. Si išao malo po Lajkovcu? Jesam, bio... Šta kažu ljudi? Naleteo sam na jednog čoveka samo, tako se namestio. Pa nije, nego Mari mu nosio kako se zove bre, Ženića Lajko i onda sam ovo svim tu ušao u priču. Išli smo da snimimo ne prugu, nego ono, pored pruge levo ima jedan voz kao koji stoji kao. Da, Čira, tu sam rekao, ovo je simbol grada, simbol... Tako je. Rekao mi Urke da tu dođemo, kao tebe da ide mamo nebesa. I bili smo kod Mileta na klopu. To su nam rekli sad, ne znam da li je Mile on, a? Bilo je dobro, ali eto. Eto, pa što nisi rekli? Gdje imaš, šta imaš i Kristonom ti, a? Hotel Lajkovac. Hotel? Eto, prošli smo tu, mogli smo da panjamo tamo. Video sam. Bili kod Mileta, pojeli i evo sad malo da radimo, šta će. Tako da to je to. Kako vas nešto, pa nisam znao, majke. Ovo da kažem, 2020. godine, vi ste od njih izgubili 7-0. 7-0 ste izgubili od njih. Napomenut ću, 7-0 ste izgubili od njih, momci. Kakav govor, to je vidio. A, Majko, dobro, niste vi, ne, klub. Nisam mislio da ste bili, ali kažem, 7-0. Bila je druga uprava, nije bila ova uprava tada. Ne, dobro, nego je rekao, ajde im neko kada stigli zajedno i 7-0, rekao, moguće, rekao 7-0. Tako da vam to bude motiv za danas, momci. Ništa, aj srećo, pa se vidimo tamo, ajde, vidimo se. Hvala, Zordi, Gromovač. Izvoli se. Neću ja samo na brzinu da popijem, malo da vidim šta se dešava. Izvoli se, samo izvoli. Bolje, dobro. Možda mi daš jednu čašu vode, molim. Hoćeš hladniju ili sa česme? Hladniju. Ajmo pa. Ajde, voli se. Ajde danas, ajde! Uvek, brate, uvek, vi hoćemo da se uđemo u seriju, ajde. Nije popijem samo kod Zorke kafu, malo nas... Poštovanje, bratki, kako ide prodaja karata, šta se dešava i se kupuje? Vidim da ide dobro. Odlično. Bravo, dobro da te. Dobro je vi. Evo, došli danas malo da snimamo o Ženića Lajkovcu, pa smo tu. Rekao vidim kako ide prodaja karata, sve kako treba. Sve pod kontrolom. Hoće biti danas? Hoće. Koliko očekuješ, iskreno mi reci? Mislim, oko 300. 300? To je neki prosjek ili? Pa prosjek je 250, ali oko 300. 300, pa dobro, nije možda neki derbi, pa zato. Kažu da protiv Valjeva, kad igrate protiv Radničkog Valjevo ili Budućnost Kušik da dođe više. Pa dobro, to su blizu, dođe njihovi navijači i vaši. A reci mi koliko je cena karte? 300 dinara. 300 dinara, dobro. Znači, bit će 300 ljudi, a? Od prilike. Okej, lepo vreme, trebalo i dođe. To. Važi, bratski, ajde, da se podaš što više. Generate QR kod ukoliko ste zainteresovani, popunite podatke, verifikujete nalog, imate da tamo slikate ličnu kartu, kreditnu stranu, skenirate lice, dobijate prizvet bonus 1000 dinara, možete da igrate na određeni klub, ako želi i određeni deo sredstava novca ide pomoć klubu. Svako bukvalno može pobediti. Jednostavno iznenađenja se dešavaju i to je dobro, mislim, po meni. I jednostavno kvalitetna je liga. Mora da se radi ozbiljno da bi se pre svega ostalo, a i da bi se gore bilo negdje među prve 3-4 ekipe. Mora neki kvalitet da se ima i što se tiče igrača i organizacije. Dajte, ajmo, ajde, Beli, ko je najbolji? Sora!
Momci, samo jedan trenutak važe, ja ću reći broj, kažete prezime, okrenite mi leđa, ponite ruku da vidi broj, okej? I počet ćemo sa gostima. 12, Šamprić, 2, 3, Janović. Eto, vidi to. Strane, 3, 4. Bravo! Bravo! I evo sa nama je predsjednik kluba Prviske Barić, došao da isprati neke mladi igrače, nove nade. Poštovanje, pozdrav sve gledalce Super Vibe regiona Zapada, nadam se da ćete ući u Beograd. Pa, daćemo sve od sebe da uđemo i u Beograd i u Istok, što više. Naš cilj je samo širiti se i širiti se. Svaka vama čast na emisiji, svaka čast na marketingu koji pružate nižim ligama i sve pohvale za vas kao voditelja i celu ekipu Superbeta. Hvala vam puno i sve najbolje u nastavku prvenstva i da Iska opstane. Hvala puno. Hvala. Ti još bre! Ajde pričaj Miluna, pričaj, ajmo, ej! Bravo Jane, bravo majstore! Au, tako je bre! Idemo bre! Bravo, do kraja, idemo još, bravo! Bravo! Trening utorak u 6. Ej, mora, vidite ovako, ja znam trenutak i treba, pustite malo muzike, pa ostavite i za kožu. A nismo završili, svaka vam čast. Znači, utorak, 6 sati se vidimo, svaka vam čast. Rabia!
I evo sa nama je Strahinja. Strahinja, čestitam na pobjedi. Hvala puno. Prva pobjeda posle koliko? Dugi niz. Bila do, ti si prvi strelac ekipe. Tako je. Tebe čuo sam da zovu, brate, Osimen iz Požege, je li to istina? Manje više. Da. Manje više, dešava se. Čuo si ti priče, to je krenulo od Podunavaca, da nisam Talija, da ovo, da ono, dobro, ja uvek moram da za domaćina. To je mali Pribak ubacio između nas, ali dobro. Veliki pozdrav za Pribaka. Dobar momak, ali to je on krenuo tu lavinu i sad svi me pamte po tome, mislim, hvala mu, ali dobro. Mislim da nisam Maler danas bio u vašoj ekipi, evo zasluženo ste dobili 3-1. Od sad svako na strani dolaziš. Pa vidjet ćemo, ne, bio sam protiv Šumadije, tu naravno nisam imao sreću, ti nisi igrao tad. Igrao si, izvini. I sljedeće si bio protiv Zlatibora X. Tako X. Dobro je, tu sam, donosio vam 4 boda. Od mene dosta. Reci mi neko očekivanje još ova 2 kola do kraja? Pa nema šta očekivanja, moramo da idemo na 2 pobjede, to nam mislim jedino igra, da ne razmišljamo o drugim rezultatima, moramo pobjediti 2 utakmice, idemo puni samopouzdanja i šta ćemo. Dobro, ništa, srećno u nastavku prvenstva i da opstanete. Ajde, vidimo se, brate, srećno. I evo bio je sa nama prvi strelac ekipe iz Sloge koja je danas dobila 3-1 na terenu Lajkovac, teška utakmica, zahtevna, obe ekipe su igrale borbeno, 3 boda je odnela gostujuća ekipa, sasvim zasluženo. Markere kod Zorke, da se zahvalimo za kraj. Osimen, svetski, Zorka, tu si. Evo javno da ti se zahvalimo još jednom. Vraćamo ti markere što smo uzeli. Hvala ti puno na gostoprimstvu. Hvala puno što si skuvala kafe za sve nas i juče i danas. Hvala ti puno. Da će Bog da se sretnemo opet. Tako da sve je bilo kako treba. Hvala vam još jednom na svemu. Želim vam puno sreće i vama i klubu. Hvala puno Zorka, vidimo se. Hvala, također sve najbolje. To je bila Zorka, ekonom kluba Legenda. Izađi Zorka još jednom da nas vide zajedno. Bravo Zorka. A Zorka pravi gromovaču kafu, da se zna samo. Tako je, hvala puno, prijatno. Vidimo se. Također, hvala. I evo došli smo do samog kraja još jedne epizode Super Vibe regiona. Bili smo u Lajkovcu, gdje nas je ugostila ekipa Željezničar koja je imala utakmicu protiv Sloge iz Požege. Ekipa Sloge iz Požege uzela sva 3 boda, sasvim zasluženo, dali su 2 brza gola na kraju prvog poluvremena i dobili ovu utakmicu 3-1. Domaćinima hvala na gostoprimstvu, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Opet sam pogodio 3+ i x2 na gosta, tako da vidimo se u sljedećoj epizodi.